Najmlađi fudbaleri kluba Arena vredno treniraju i tokom hladnih meseci. Bez obzira na poziciju na kojoj igraju, oni se slažu u oceni da je fudbal više od rezultata na tabeli. Koliko ti znači što možeš da treniraš u ovim dobrim uslovima sa svojim drugarima i sa dobrim trenerom? Puno mi znači. Zašto? Zato što su dobri prema meni. Ovde mi je dosta drugara i baš mi je lepo što su mi ovde drugari i nekako se osjećam prijatno kada sam ovde. Zašto si baš izabrao da budeš golman? Pa sviđa mi se da branim i mrzi me da trčim. Teško mi je otprilike zbog škole da dolazim na treninge zato što škola traje puno, a treninzi, pa to mi je posle škole, pa moram da mi dolazi deda da bi došao na trening. Na treningu je zabavno. Nikola Tadić trenira mališane od januara ove godine. Za to vreme bio je u Prilici da stekne utiske o ekipi. Utisci su fenomenalni, deca su poslušna i mislim da sam svoj zadatak ispunio i taj neki cilj je da prvenstveno naučim decu da zavole fudbal i da zavole sport. U fudbalskom klubu Arena treniraju deca uzrasta od 4 do 10 godina. Kako bi se što bolje upoznali sa takmičenjima u najpopularnijoj sporednoj stvari na svetu, mladi fudbaleri učestvuju u dve lige. Svake generacije učestvuje u Južnobanatskoj ligi i učestvuje u Beogradu na Fair Play ligi. Generalno rezultati su odlični, deca su poslušna, konkurencija je zaista jaka jer ipak dolaze ekipe iz cele Srbije, tako da konkurencija je neverovatno jaka, ali naši dečaci se i pored toga odlično snalaze. Za roditelje koji žele da upišu decu na fudbal, trener Tadić poručuje sledeće. Roditeljima bih preporučio da dovedu decu na bilo koji sport. Na bilo koji sport, jer stvarno je bitno da deca odrastaju u zdravom okruženju i da se sklone sa ulice. Bilo da imaju ambicije da se profesionalno bave fudbalom ili rekreativno, mladi fudbaleri Arene smatraju da je timski duh osnova na kojoj ovaj klub počiva.